Mi bi željeli da svake godine budžet bude veći kako bi se javilo što više zgrada, da li preko nas profesionalnih upravnika, da li upravnika stanara zgrade koje bi mogli da konkurišu i da napokon rešimo problem fasade na zgradama. Rešavanjem problema fasade rešavamo energetsku efikasnost, zgrade su bezbednije, ne moramo da brinemo za prolaznike koji prolaze pored. Samim tim, da kažemo, završavamo celu priču vezano i za zgradu, i za uštedu, i za bezbednost. U Užicu većina zgrada, 80% zgrada, su izgrađeni 60. i 70. godina. Trebalo je dosta ranije da se rešava problem fasade. Grad Užice je prepoznao da problem postoji i želi da ga reši. Ono što ja imam informacije kako u mojim zgradama, tako i u zgradama gde su drugi profesionalni upravnici, da je svake godine interesovanje sve veće. Od ove godine stanari mogu da konkurišu i za zamenu stolarije. Ono što bi ja apelovao, što nije obuhvaćeno, a što bi nama značilo za same zgrade, jeste da se uđe u projekat i zamene ulaznih vrata za same zgrade, da i tu imamo subvenciju i podsticaj, pošto dosta zgrada želi da napokon reši problem stolarije kako zajedničkih delova, to se misli na prozore, kako i ulaznih vrata, tako i same fasade.